Ćao svima, dobrodošli na kanal Jednostavno ukusno. Ja sam Valentina. U ovom videu želim da vam pokažem kako da napravite perfektna pržena jaja. Da, radi se o desertu koji će vas oduševiti kada ga budete napravili i oduševit će vaše prijatelje, vašu porodicu kada im budete servirali ovaj kolač, jer će u prvi moment možda neki i pomisliti da se radi o pravim prženim jajima. Toplo vam preporučujem da iskoristite priliku dok još ima svežih kajsija i da napravite ovaj kolač. Naravno, može da se pravi i sa kajsijama iz kompota, ali iskoristite priliku dok još ima svežih i napravite ovaj kolač i oduševite svoje goste sa njim. Ako ste novi na mom kanalu, prijavite se kako biste bili obavešteni o svakom novom receptu, lajkujte i naravno delite recept sa svojim prijateljima. Od sastojaka potrebno je 6 jaja, 3 kašike mlevenih oraha, 3 kašike brašna, prašak za pecivo, 6 kašika šećera, kašikica ruma, 150 g belog eurokrama, 2 dl slatke pavlake, 1 dl šećera, 3 dl vode, sok od pola limuna i manje kajsije. Prvo razdvajamo belance od žumanaca. Za jednu piškotu je potrebno 6 jaja, od kojih ćemo da dobijemo 10 kolača, a vi ukoliko želite da napravite više kolačića, slobodno poduplajte recept. Žumancima dodamo šećer i dobro umutimo mikserom, sve dok jaja ne postanu svetlija i penasta. Za bolji ukus piškote u žumanca dodamo i kašikicu ruma. Belanca umutimo u čvrst sneg. Kod svake izrade piškota slobodno možete da dodate i prstohvat soli, tako će ukus biti još bolji. Snegu od belanaca dodajemo brašno i prašak za pecivo. Zatim pažljivo sve izmešamo, naravno varjačom, ne mikserom, kako bi sneg ostao vazdušast. Na kraju dodajemo mlevene orahe, te pažljivo sve izmešamo. U sneg od belanaca dodajemo pripremljena žumanca, zatim sve dobro sjedinimo i dalje pazeći da se sneg ne razbije i da ostane lep i vazdušast. Pripremljenu smesu za piškotu izlijemo u tepsiju koju smo obložili pek papirom. Koristim standardnu tepsiju koja je došla zajedno sa rernom. Smesu svugde ravnomerno rasporedimo. Pečemo u prethodno zagrejanoj rerni na 175 stepeni oko 20 minuta, to jest dok piškota ne dobije lepu boju i ne počne da se odvaja od stranica tepsije.
U zavisnosti od veličine kajsija koje imate, izaberite i veličinu modle. Lepše ako jaje na oko ima veće belance, tako da prema tome izaberite i modlu sa kojom ćete da isjecate kolačiće. A vodu i preostali šećer, to jest 1 decilitar, sipamo u šerpicu za sirup. Iscijedimo sok od pola limuna te ga dodamo u vodu i šećer. Pustimo sirup da polako vri. Dok se sirup lagano kuva, modlom isečemo piškotu. Ja sam koristila modlu od 9 cm i dobila 9 velikih krugova i 2 kruga od 7,5 cm, to jest od onog dela piškote gdje nije stao veliki krug. Dobijene krugove pažljivo odvojimo od lista piškote. Kako bi kajsije bile ukusnije i lepše na kolaču, oljuštit ćemo ih. Najlakše je da se oljušte nakon što ih na par minuta stavimo u vruću vodu. Nakon svega par minuta koža kajsije se blago naduva mestimično i spremna je za jednostavno ljuštenje. Pripazite da se ne opečete. Dobro je da se kajsije malo ohlade pre ljuštenja jer zaista mogu da budu vruće. Kao što vidite, koža se stvarno jako lako ljušti, a boja kajsije je prelepa i veoma podsjeća na prženo žumance. Oljuštene kajsije zasečemo u krug do sredine, odvojimo polovine te odstranimo košticu. Polovine kajsija stavimo u sirup da odstoje sve dok ne dođe vreme da ih stavimo na kolač. Ovako će kajsije dobiti izuzetno dobar ukus. Za fil umutimo slatku pavlaku. Dodamo i aromu vanile. Ako je potrebno, dodajte šećer u prahu u šlag, naravno prema ukusu. Ja sam koristila manje slatku pavlaku, tako da sam dodala 2 kašike šećera u prahu. Svaki kolut piškote namažemo belim eurokremom. Ukus eurokrema jako lepo dolazi do izražaja i daje posebnost svakom zalogaju. Pre mazanja kolača šlagom izvadimo kajsije iz sirupa da se malo odsede. Sirup procedimo kroz gustu cetku i sačuvamo za kasnije prelivanje kolača. Šlag je najlakše naneti na kolutove kolača jednom većom kašikom. Najpraktičnije mi je bilo da jednom ovakvom ravnom špatlom svugde ravnomerno rasporedim šlag kao i da namažem obruk piškote. Na sredinu svakog kolačića postavimo polovinu kajsije.
Možete malo sirupa da stavite na tanjirić, zatim na njega kolač, tako će kolač biti sočniji i slađi. Svaki kolač prelijemo sirupom, to će mu dati lep sjaj. Uživajte u ovom jednostavno ukusnom kolaču fantastičnog izgleda.